Ovaj program sadrži plasiranje robe. Dobar dan i veliki pozdrav svim gledalcima Arene Sport. Vi pratite još jedno izdanje emisije Kao nekada, koje sam siguran da će biti potpuno drugačije od onih na koje ste navikli. Negde smo ustalili ovaj termin da evociramo neke lepe uspomene iz prošlosti, kako iz fudbala, tako i iz drugih sportova. A sa mnom su ljudi koji su na jedan genijalan način uspeli da u svaki dom, kako u Srbiji, tako i u regionu, vrlo često i vrlo uspešno unose smeh kao redovnu terapiju. Dakle, sa mnom su Dimitrije Banjac, Nikola Škorić i Dejan Ćirjaković. Gospodo, dobar dan. Dobar dan i dobrodošli. Hvala, hvala. Bolje vas našli. Kad kažemo ovako kao nekada, i ako to vežemo za fudbal, koja vam je negde prva asocijacija? Pa pun stadion. Batine od oca. Što? Zato što sam na 80. kad je bilo, ja mislim, evropsko. Ja sam se upiškio dok je on s drugovima gledao utakmicu i onda sam dobio poguzicu. A koja utakmica je bila u pitanju? Ali ne mogu se sjetiti. Batine su ostale u sećanju, da. Ja ne znam, možda kad, prvi put kad sam išao na Vošu, to sećam da je bilo jako hladno, bio sam klinac. Bilo je hladno bio je pun stadion. To mi je onako sećanje. I bili smo, tad je bio onaj mali istok. Da, na malom istoku, to više ne postoji. I negdje sport za zube, semeki, kikiriki. Da, naravno, obavezno. I novine. Novine i svi su furali mali onaj tranzistor i slušalo se, odmah se slušao i prenos i to je baš bilo zanimljivo. Stajaće mjesto. Ono što vas negdje od prvog trenutka povezuje jeste sport. Vi ste se upoznali u sportskoj redakciji Vojvodine. Kako su izgledali ti počeci, praćenje vojvođanskog fudbala, nižoligaškog i sve čari koje idu uz njega? To sam ja radio. A oni su bili zabavni. Mi su upoznali recimo na granici sportske i zabavne redakcije. Ja sam bio ozbiljan sportski novinar. Dima je pratio razne sportove, ne samo fudbal. Sambo. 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 Ženska košarka, Kovin. Posle toga, kažem, vojvođanski kup ili niže lige i hokej. Hokej smo radili i tako dalje. Tako da sam radio razne sportove i bio slatan. Bila dobra ekipa u toj sportskoj redakciji. Ja sam bio mladi pripravnik i tako da se malo po malo i to je to. Kako je izgledalo to prvo pisanje izveštaja, recimo, iz Vojvođanske lige? Kada govorimo o futbolu. Pa recimo, ako sam radio, recimo, ne. Bačince, šta se radio? Bačince. Bačince, recimo, Big Bull Bačinci. Ili, često sam radio leti, bio je turnir na štrandu, tu je jedna gradska plaža. I onda na peščanim terenima Novosadskog štranda, to je uvek bila početak. Prva rečenica, da. To je rešeno. Znam ko je, na peščanim terenima Novosadskog štranda, ovi su pobedili ove, toliko toga. To sam ja radio, nisu mi dugo dali. Da su uvek glavu kratke imao. Kako se to govorilo u tim redakcijama? Prvo treba da nosiš olovku, pa da ne znam šta, pa onda tek da... I onda ste nekako svo to znanje, svo to iskustvo uspeli da pretočite u serijale koji se nazivao Pravi fudbal. E pa da, tu smo išli po tim malim ligama. To je dosta kasnije. Da, to je dosta kasnije, ali to je bilo isto fantastično. Ja sam obožavao tu da... Takozvano treće poluvreme. Da, pa ne, jako bilo zanimljivo da idem, ne znam, da gledamo odakle, na primjer... Hajduk. Hajduk, odakle, sad pokušao se... Divoš. Hajduk Divoš, da. Pa išli smo svugde po Vojvodini. Pa to je zanimljivo. Super su mesta. Pošto to ne pripada ni Fudbalskom savjezu, ne znam sada, ali to ne pripada Fudbalskom savjezu Srbije, a ni Vojvodine, to su opštinske lige. Fudbalski savjez je opštinski. I tu bude vrhunskih stvari. A ima dosta zeznutih, recimo, opštinskih savjeza u... Recimo, okružna liga Sombor, to je katastrofalna, recimo, liga. U kojoj se nalaze... Što baš Sombor? Pa zato što je, recimo, tu je Ratkovo, Bosanci, Doroslovo, Mađari. Riđica. Riđica, Dalmatinci. Liga šampiona u Malom. Karavukovo, to su Srbijanci baš iz... Tamo su hteli da nam obore. Vranje. Vranje.
onda su ti, to svi igraju u toj ligi, onda da. Ti je vamo, imaš Kordunaše u onome... Stanišić, Kljajićevo. Kljajićevo, onda i oni su svi ovaj tu, znaš, onda... Ili recimo, derbi veliki ima Feketić, tu su Crnogorci iz Cetinja. Primorja, ne, i Lovćenac, Crnogorci iz Cetinja. Da. To oni su naselili Lovćenac. I nikad niko nije prešao. I nije prešao, jedan je prešao. Tu su mnogi ponikli Lovćenac, ako se ne varam, Andrija Kaluđerović, Zvezdan Terzić iz tog mesta. To je velik derbi. Masa vrhunskih futbalera. U Korvukovu smo digli dron koji je išao sad tu iznad utakmice. I onda nam je neki stari čovjek došao i rekao da će otići kući po pušku i će ga oboriti. Ako je lometa mu igrača. Gubili su 2-0. A u Turi ima legendarni jedan navijač, ne znam da li živ deda. On ima Tomosov motor i na njemu je bilo 70 truba. Da. Sirena. I on dođe sa tim motorom i kod tribine stane i kako ovi igraju, on onda to se čuje, vidi kao da slonovi pteče. Gde su bili oni grobari iz Nakovo? Nakovo je na grobu. I ja treba da dam stand-up, a deda sedi na ovome. I ja kako zinem, on... Ništa. Ajde, reko, dobro. Drugi put. Ja reko, ponovo. Ništa, ne možeš raditi. Spakovali se i otiču. A u Nakovu preskaču sa groblja? Jer je pored groblja. Znači, ovi grobari su navijači Partizana, nego neće da plate kartu, pa dođu i sede na ogradi groblja. I to se pretpostavlja ima neka loža u groblju i prvi red, drugi red. To je bolje. Vrlo zanimljivo i vrlo posećena utakmica, moram da kažem. Da. Ljudi, ti derbi budu baš jaki. Ljudi često nemaju utisak koliko se zapravo prati taj nižoligaški futbol i u Vojvodini i, na primjer, Zonska liga Grupa Beograd bude možda i više gledalaca nego, recimo, u prvoj ligi ili u Srpskoj ligi. To ne znam Zonsku ligu Beograd. Ali na ovim derbijima nekim bude stvarno. Bude. Ono gdje smo bili u Bačkom Petrovcu, u Krcan stadion. Lep stadion, stari stadion. Da. Ne, bude tu svega. Bude i tu dobrih incidenata isto, znao da se desi. Zanimljivosti, pogotovo Laćerak, na primjer, dosta opasno mjesto. Mnogi vas, naravno, sa bezbroj razloga povezuju sa državnim poslom, ali mi kao Arena Sport smo tu da negdje se bavimo sportskim temama, kojih naravno ne manjka ni u državnom poslu. Mene je ono što interesuje, kako su nastala imena? Dakle, Mile Močibo, Branko Borota i Dado Bogdan. Ko je bio kreator? I gdje ste negdje pronašli inspiraciju za takve likove? Močibo bi bio. Pero Močibo je igrač, bio nogometnog kluba Zagreb. A Borota je bio Branko. A Dado Bogdan to nam je ostalo iz... je iz jedne druge priče, jedan kao neki tip nesnađeni i tako. A to su tako. Da, pa smo to uzeli, nešto tako izmešali. Nema veze sa glumcem Goranom Bogdan. Uloga Branka Borote. Sada možda ću pogrešno parafrazirati, ali trener zadužen za izvođenje ofanzivnih auta na protivničkoj polovini, ako se ne varam. I poznavalac Slava u Vojvodini. Vrhunski poznavalac. Mnogo trenera u regionu eto, ne može da se pohvali takvim znanjem i takvim analizama i pre i posle utakmica. Sa kakvim ste to dolazili se u susret negdje iskustvima, u razgovoru sa možda sportskim radnicima koji sigurno prepoznaju takve likove negdje u svakodnevnom radu i pored terena da, i na terenu? Ne, mislim, taj Branko Borat, to u stvari ne znam suštinski ništa, to je sve lupetanje i on je pratio tog Iliju Dukića koji je... Koga smo mi htjeli da dovedemo kao nekada, ali nismo broj, ne znamo gdje je. Nemo se naćite kada je trenutno. Ali on je Ilija Dukić njemu nameštao, njemu je bilo dosadno da ide sam. A čekaj, shvatili smo i zašto na kraju. On je kao za vreme Jugoslavije, on je tražio klubove po svetu tako da napravi veliko 4S. Ali je smeo to. Ali kad se raspala Jugoslavia, onda je postao veliki Jugoslovan. I na svakom kontinentu po 5 trofeja, ako se ne varam. Da, to je. Zato je on išao na kontinent ovaj, u te klubove i ovdje je pravio. Ali nekako, ako se ne varam, u Južnoj Americi ostaje najveći trag. Najveći trag. U meksičkom futbolu. Unam Pumas. Da. Ono što bih također negdje u duhu te priče pomenuo, Mile Močibob, sportski, futbolski bon vivan. Urednik. Dve olimpijade. Bar iz novinarstva. A nikad nije rekao koje olimpijade. A ne znam se. Često ima problem sa uređivačkom politikom, koliko sam zato što on hoće, zato što on hoće da ima svoju emisiju koja je italijanskog karaktera. Nedeljno popodne, kao što mi pokušavamo. Tako je, glesačice, šareno, bivši igrač, pesma, svi dolaze, javljaju se sa svih terena, uključenje. To hoće Mile.
I to urednik Klikovac, na čelu svega, nema razumevanja jer neće da mu to... A urednik Klikovac je inače od Branka Borote kum. Pa ne, to... Neki bi rekli da su kum interesa. Od njegove mire, prijatelj. Negde taj pravi fudbal je doživeo nastavak u TV sportu, pogotovo pred početak svetskog prvenstva. Svaka epizoda sadržala je ogromnu količinu informacija. Kako ste negde uspevali da u tom relativno kratkom vremenskom intervalu koliko traje samo epizoda, da smestite toliko podataka i da napravite scenariju? Nađemo neki zaplet koji je zanimljiv, znači unutar ekipe, znači da ima neki dramski moment koji u stvari i to sve čini zanimljivim, jel da, pogotovo što su pogotovo ta njihova dva lika koji su tako šareni. I onda kad napravimo taj neki zaplet između njih, znači šta se desilo, zbog čega je ovaj ljut na ovog, zbog čega je ovog, i samo kroz to probamo da proturimo što više, jel da, podataka, da bi stvarno to imalo i neku težinu, da ne ispadne da samo smo seli da lupetamo, znači ta emisija o tome. O futbalu jesu, činjenice su sve tačne i ispravne. Kako vam je delovalo celokupno svetsko prvenstvo i po negde način organizacije, mnogo novih stvari, mnogo drugačijih stadiona nego što smo navikli, spektakularan futbal, ne baš najbolje znanje naše reprezentacije, ali naravno to je sada evropsko prvenstvo. Kako ste vi posmatrali sve to? Ja sam zadovoljan tim prošlim svetskim prvenstvom. Nisam zadovoljan nastupom i onim kiksejima protiv Kameruna našim. Ali celokupnim svetskim prvenstvom sam baš bio zadovoljan. Mislim da se igrao dobar fudbal, brz. Očekivao sam manje na kraju, a dobio sam, kažem, iz toga što sam ja gledao, mnogo više nego što sam uopšte mislio da će biti. Tako da jedna ovako... I na kraju krajeva osvojila Argentina, nekako sam za Argentinu i navijao da... da uzme, tako se i desilo. Eto, moram da vas pitam još jednu stvar koja mnoge koji prati državni posao i pravi fudbal i TV sport interesuje. Ko je kome omiljena formacija u državnom poslu? Ako se ne varam, Čvarkov je rekao 4-4-2. Nikola, Dene. Da, mislim, bilo je i sa više od 11 igrača. 3-5-8-1. 4-4-3, tako. Može, 4-4-3. Ja se baš ne razumem dobro, ali sam vidio juče Dijamant. To je Diamond. Kad sam igrao ove svojevremeno... Football manager, recimo, evo vidim na majicu, pomenemo i to. Njegovog sina sad treba da uskoro da razbijem u ovom futbolu. Pa ću uvjeti. U FIFA. Ne, samo FIFA. I tu sam uvek sam igrao sa dva napadača, tako da je to verovatno 4-4-2. Da, strogo ofanzivno. 5-1-2-3. To Branko Borota kada objasni sa svojim licencama, mnogi ne mogu da pariraju i da negde prilagode sebi. Da se vratimo na aktuelan trenutak. Veliki deo vremena proveli ste u Engleskoj, obilazili ste stadione, na ponovo ste napravili fantastičan sadržaj. Eto, neću da kažem šta je na vas ostavilo najveći utisak, jer je naravno engleski fudbal sam po sebi negde svetinja kada govorimo o ovom sportu, ali koja je uspomena nakon nosite i koju ćete rado prepričavati? Pa znaš šta, videli smo, Ajde, pa ćemo. Videli smo najpre kako u stvari sve to funkcioniše tamo. I kakav je to konglomerat, koja je to... Čudovište. Čudovište i priča i o sve. Znaš, oni ti daju gotov materijal, oni sve rade, produkcija ta... Ne, organizacija ne zamislila. I organizacija jedna koja je, mislim, stvarno onako od reportažnih kola, od organizacije parkinga do organizacije ne znam čega. Ali smo i mimo toga išli da snimimo. Mi smo u stvari fanovi nekada čovjeka koji se zvao Risto Kubura i njegovih putopisa po Australiji. Tako da smo mi se trudili da uradimo i putopise. Pa smo u svim tim mestima u kojima smo bili odradili neke stvari koje nisu striktno fudbalske. I po nama neka priča koja treba da se vrti oko čitavog sporta je entertainment, znači da sport jeste entertainment, da to bude jedan paket zabave i sportskog, može to biti i ozbiljno, kažem, vrhunske ozbiljne priče, ali mora biti jer ovo je ipak... Fudbal je zabava. Tako da smo, recimo, kad smo bili u Manchesteru, mi smo dosta toga obišli.
Manchester smo uradili priču o manchesterskoj rock sceni, komplet. Gde smo ušli, recimo, u Salford Sluts Club, gde su nas pustili unutra, proveli nas kroz Salford Sluts Club i tako. Bili smo u mestu koje se zove West Auckland, u kom je prvi osvajač Liptonovog kupa. To je prvi međunarodni kup koji je igran 1909. godine. To je jedno malo selo. Onda smo bili u Liverpoolu, smo bili u Cavern klubu gde su počeli da sviraju Beatlesi direktno. Onda smo u zatvoru u Liverpoolu. Bili smo u zatvoru koji je u stvari na grbu Evertona se nalazi zatvor za pijanice. Ja sam mislio da je to neka kula, međutim to je ovako malo za pijanice zatvor. Nisam uopšte shvatio šta je poenta. Pa ništa, zatvore tu i prenoćiš tu, sutra izađeš. Znači, zatvor za pijanice je na grbu Evertona. To je ona mala kulica. U radnje smo bili što pravi svilene bombone Evertonove, kao da onaj Toffees, jel? Koja pravi se bombone. Bili smo u Barliju, u najvećem za tkanje, kako se zove, tom... Pa neki bivši mil u kojem je sniman Kraljev govor film. Bili smo u... Najstarijem pubu na svetu. U najstarijem pubu na svetu. 1169. U Newcastle, ona knjižara. U Newcastle, najvećoj sportskoj knjižari koja ima preko 500.000 programa. Bili smo u... Mislim, stvarno smo onako uradili te putopise. Bili smo opet u Nottinghamu, u pubu, čovjek drži, navija za Notts County, zove se Partizan. Bili smo u... Koja priča stoji iza toga? Pa to vidjet ćete. Bili smo u Birminghamu gde ima Srpska pravoslavna crkva koju su podigli ljudi. Da bi je podigli, to je postoji Cadbury čokolada, najčuvenija njihova, i oni su tražili to Cadbury od ti naši tamo da im da plac da naprave crkvu. I on je rekao, može, dajte mi 4000 funti da vidim da ste ozbiljni. To je 50. I oni su mu donali 4000 funti i on je rekao, evo vam vraćam ove 4000 funti, ja sam ktitor, kako donor. Ktitor crkve. I oni su napravili crkvu, pazi, fantastično. Onda smo bili u... Ovome, gde smo još bili? Bili smo dole na moru, on se kupao na moru. On se kupao na moru u La Manšu. Matroj, niko se nije kupao 20 godina. Gotovo neko ko radi reportaže o futbolnoj premier ligi. Bili smo u Bornemautu, ali eto, nismo znali Kerkeza, ali smo nekako ga uhvatili da pričamo. Moramo da napomenemo naš dragi kolega Aleksandar Setković, ja mislim jedini u Beogradu navijač Bornemauta, koji namerava da ozbiljnu fan bazu napravi u regionu. O, stvarno, eto, ajde, nek moj se sređu. Možda se neće dopasti Dimitru činjenica da i kolega navija za Fleetwood, da znamo da su Wimbledon i Fleetwood tako rivali. Wimbledon i Fleetwood su rivali, da. Ne znam kako prihvatate tu informaciju. A Fleetwood je za nas ozbiljan klub i bogat, tako da... Za Wimbledon? Za Wimbledon, da, da. A to nije tenis? Da, o Wimbledon je. Fleetwood je, ima i prilično dobar stadion i... Mislim da je Fleetwood pre nas ušao gore. Mi smo otprilike u isto vreme počeli da se penjemo u rangovima. Fleetwood je isto bio non-league i ispod. I mislim da smo otprilike u isto vreme počeli da se penjemo. Ja mislim da smo, to je bila, bože, kako se zvala ta liga ispod konferencije East Hemian, tada je ona nosila to ime, na primer, ali to je bio sponsor. Oni su pre nas izašli iz te lige. Imali su onako... Utekli. Da, znaš, ali vidiš da je ono naš koji smo mi imali stadion pre ovog. Da, ali misli smo, što je zanimljivo, u Mala, te u Chorley, recimo. Mi smo u Chorley. To je najbolje. Misli smo u United of Manchester. Mi smo u United. Klub koji su napravili navijači jer su bili kivni na tu, ja bih rekao, kao korporativizaciju futbola. Tako je. Stvarno, mislim, živi se futbol. To je stvarno na nekom nivou. To je u stvari najzanimljivije. Pazi, mi dolazimo tamo u taj United, a često svi rade nešto, farbaju obalu, neki majstori popravljaju i mi sad tu pričamo, a oni su svi volonteri. Da. Popravljaju stadion i u Chorley. Pa i u Wimbledonu. I u Wimbledonu većina. Znaš, ono što je, ne znam ko je dalje rekao, Jokić, naš košarkaš, kao naš narod voli klubove uglavnom kad se pobeđuje. A ne ono, znaš, a ovdje nije tako, ovdje stvarno to i događa i dalje, i ne znam, potpuno je drugi film što se toga tiče. Treba vidjeti. Da, a i ta sama meni šta, ono, najzanimljivije tamo, znači, evo sad smo bili na, kako se zove, u Peckhamu. Milvo. Išli smo na Milvo u Peckham i stvarno čovjek prolazi jedan deo grada koji znamo, jel da, od trotera gdje su živjeli, znamo kako, ono, glas.
bije taj deo grada i stvarno to izgleda malo tako sve, jel da? Raf. Donekle raf, da. I ta ekipa na stadionu. Ali meni tu najzanimljivije što sad i ti, što bi onako inače rekao i pomislio da je huligan i da će biti neki problema, nema šanse da te neko ne zadrži vrata i da kaže excuse me ako te zakačio slučajno. Da, kako je ta navijačka kultura? Ma divno, meni je to... Šta je pojao na stadionu? Znači, kako se zove? Kennedy's. Kennedy's, vrhunski fan. To odmah da kažemo gledalcima koji idu na Millwall da to ne rade. U ovu kameru. Nemojte to raditi. Nemojte ići u lokal zvani Kennedy's gde se prodaje pohova na viršla. Znači... Zvuči zanimljivo. Ja mislim da mi je to skratilo jedno sigurno 2-3 meseca života. 100%. Dosta. Jer unutra je toliko od onog... ulja iz friteze, da se jako klize pločice. Moraš da paziš, jer ćeš se... Tu je svugde pala to ulje. Ali zanimljivo je, pojao sam. Na kraju krajeva, to i čaj. I sve, hoću da kažem da mi je ta atmosfera, u stvari... I kad vidiš i te tu decu, kako se to tako porodično ide, kako je to u stvari jedna onako kompletna zabava. Kako jednostavno porodica, verovatno kao što i planiraju nedeljni ručak, kao što i planiraju neki zajednički put, ovo im isto, ono, ovo im isto u programu i meni je to jako bilo zanimljivo. Da, baš im je u programu. Kako je vama iz profesionalnog ugla delovala saradnja sa klubovima u smislu marketinga, u smislu same komunikacije i negde realizovanja svojih ideja? Pa komunikaciju je vodio jedan čovek. Nemoj ga pominjati, molim te. Dobro, neću ga pominjati. Zozo, tako je Zozo. Zozo, jedan Zozo. Kako da kažem? To je toliko prode. Sve ide preko lige, premijer. Mi s klubu imamo samo na licu mesta. Da, i oni stvarno, ono, mislim... Tamo ima čovek zadužen za sve novinare. A da ne kažem što ima da se jede. Uj, Bože. U novinarskom restoranu. A taj čovek, mislim, koji je bio zadužen za nas na određenim stadionima, se zove Nik Salivan i on je stvarno nam izašao u susret maksimalno. Da, lik je car. A šta hoćete? Evo, tako. Hoćete da on dovedem... A tad smo radili to večer, bio Fulham igrao sa Aston Villom i Mitrović razvalio i dao dva, ja mislim, gola i smenio Žerara. I sad, aj, nećemo Žerara, ali hoćemo Mitrović. Ali je Žerar bio pored, znaš, ali on je odmah otišao po Mitra. I stvarno, mislim, onako... Prijedno iskustvo. To je fazon. Opet i Fulham Kitchen, isto da ne zaboravimo da pomenemo i ti kao negde mesto gde se okupljaju iz ovih prostora. Pravili intervju. Mi odemo preko... Čekaj, ko je bio tu? Luka? Mi odemo, pa da, Luka. Mi odemo tamo na Selhurst i sad to je prvi put. Prvo smo to radili. Mi kao mi bi sa Lukom radimo priču neku. Kažu oni, ali mi smo odredili sa direktorom kluba da se radi, ništa, ajde, uradimo s direktorom kluba i sad, znaš, nismo uradili sa Lukom Milivojevićem, a on je bio na klupi ili bio povređen, ne znam. Ali on tada... Da. Kapitan. Ali mi onda odemo drugom stranom, zemljačkom, znaš, što je on dosta... Znam čoveka. Da. Tako da smo uradili u Fulham Kitchenu iza tajnih vrata u Fulham Kitchenu. Da. Ali, recimo, snimili smo u Sheffieldu najstariji stadion na svetu i Sheffield FC kao prvi, kao fudbalski klub. Mislim, dosta smo se napatili, a smo dosta i snimili. Da se doteknemo aktualnog trenutka u Premier Ligi, borba za titulu. Znamo da Dimitrije navija za Wimbledon, znači Nikolu da pitam. Kako deluje ova borba za sam tron? Koliko se osjeća u vazduhu tamo u Engleskoj? Pa tamo je sve fudbal. Mislim da to ono ne mora se govoriti. Mi smo prošle godine bili na utakmici koja je bila, to jest to je bio Arsenal Manchester City. Manchester City, da. Ali tamo, mislim, sad ajde svi Premier Liga, pošto su kao najjači klubovi, ali je... To je za Championship, to je za ligu ispod, to je za, mislim... Pa za Chorley. Za taj Chorley, stvarno. Ja ne vidim razliku. Ja iskreno, kod tih ljudi koji su ono, ne vidim razliku u to što je sad mali klub pa će ući iz lige niže u višu i da je šampion Engleske u tom. Znamiš, to prosto je drugi svet, jednostavno je tako. Da, oni zato što su smislili taj futbol. Ali tu postoji jedna razlika. Ma manje, moraju da rmbače imaju kredita. Ma ne, nego mi jedna razlika, znaš, kod nas, jel da, svi navijaju za Zvezdu i Partizan, znači, ali tamo niko iz Newcastle ne navija za Chelsea. Ili za Vojvodinu, recimo. Mi navijamo, naravno, ali mi navijamo za, jel da,
tim iz našeg grada, što ja mislim da je tamo i normalno tamo svako. Da, da. Znači, ako živiš tu blizu Čorle, ti navijaš za Čorli, pa da. Možda posle voliš i ovog i onoga. Black Bull. Nije bitno da li si prvak, da li si ovo, da li si ono naš. Ja mislim da je to kod nas, da bi kod nas pola navijalo za City, a pola za Chelsea ili nešto tako. Ono što je važno isto reći da većina tih ljudi ima i direktan uticaj na način funkcionisanja kluba. Eto, Dimitrije, vi učestvujete u načinu funkcionisanja Wimbledona. A, da, malo sam to. Zaposlili su tu funkciju. Ne, ne pitaju me ništa. Pa nema šta, mislim, Wimbledon je taj klub koji je tako ustrojen, jel? A, mislim, ja ste gledocima, pa sad ti to... Ne, ja sam načuo priču da je u pitanju časopis iz 90-ih, pa luda družina, da ste pročitali negde izveštaj, pa da je tako nastala ljubav prema Wimbledonu. Pisao pisma kad su bila pisma i tako. Pa su onda oni odgovarali, pa onda to znači da nije bilo interneta. Ali, posle toga Wimbledon je bio klub koji je imao direktora i vlasnika i koji je bio u Premier Ligi, bio ozbiljan klub i... osvajač FA Kupa i... Najnezahvalnije gostovanje u Premier Ligi. Mnogi su se plašili da gostuju Wimbledon. Da, da. Zato što je Wimbledon, osim što je bilo i tuče, i to bio i dosta, u stvari, ispred svog vremena, mislim. Da, ja sad o tome mogu da pričam koliko. Međutim, oni su gasili klub, hteli su da ga presele u drugi deo grada. Navijači su se pobunili, nisu hteli da pređu tamo. FA je prvi put u istoriji dodelila franšizu. Oni su mislili da će to da rade kao... MLS, pa, recimo, da. Što radi. Međutim, to je propalo. Čak je to kasnije i sud potvrdio da ne. I Wimbledon AFC, koji je osnovan u najnižoj ligi tada, je dobio sva nasledna prava fudbalskog kluba Wimbledon, koji je postojao s 1800 neke godine. I navijači su napravili klub, doveli su upravu, ovo ono, i na kraju su napravili stadion koji je fantastičan, mislim, koji izgleda neverovatno u tom delu Londona, koji je vrlo skup del Londona, mislim. I tako. I sad igraju četvrtu ligu. Mislim, nemaju para za... A verovatno da oni ni ne mogu da idu dalje, jer ipak mora da bude tu neki bogati gazda otprilike. Ali znaš da je pričao i onaj Čiča što nas je sproveo kroz stadion, da ako će gore, moraju da dozidaju još jednu tribinu. Pa da, oni kao hoće ako da prošire pa da dobiju od to pare. Ali oni otvore stadion, ljudi, da je korona. Nije bilo niko gledalaca, nije moglo da se ide. I ako se ne varam, najmanja poseta u Premier Ligi zabeležena na utakmici Wimbledona kada su bojkotovali. Kada je bojkot bio, da, 270 gledalaca. A u istom tom intervalu, eto, i negde krajem 80-ih na tlu Jugoslavije fudbal je bio u punom zamahu i mnogi naši gledalci koji prate emisiju kao nekada sa setom se negde sećaju i tih mečeva i Čeličara i Sarajeva i Crvene zvezde i Partizana. Negde Branku Borota kao da je bio redovan i pored out linije i na tribinama. Pa jeste, ja ne znam, sad stvarno taj Branko Borota, on je prošao sve lige. Od NK Dinara iz Knina i FK Velebit, neka Velebit iz Benkovca, pa nadalje. Ali mi smo odrasli, imamo dovoljno godina. Ne znam, ja sam živio u Rijeci, pa me Čale vodio na Kantridu. Znači, na utakmice. To je bilo, eto, ko... Ja imam osjećaj ono to što je Čira sad govorio, da danas idu u porodice, tako smo mi stvarno nekad išli. Da, bilo je obavezno kad dođe neko da igra. Znaš, išlo, ali bilo je to, eto, stvarno porodična zabava. Sad to se radom nikad neće ponoviti, to je tako vreme. To i fudbal nije bio taj, nisu bile te pare. Tad se desilo da neka Steaua, Zvezda, neki klub iz istočne Evrope osvoji kup šampiona evropskih, što je danas, ja ne vidim uopšte kako sa ovim... Paruštinom. Ali to su krivi blateri, družina sa žitorosnog Ženevskog jezera. Ako se slažete, da napravimo kratku pauzu za reklame, a nakon toga da se možda pozabavimo i finalom Kupa Srbije i učešćem Vojvodine. Tako da idemo na kratku pauzu za reklame, a nakon toga smo vrlo brzo ponovo u studiju. Zakorači u Admiral Bet Koloseum, pogodi najveću kvotu i svake nedelje osvoji VIP karte za meč Srbija-Engleska, letovanje u Turskoj, Quad, iPhone 15 Pro, PlayStation i druge vredne nagrade. Priključi se borbi i postani gladijator. Admiral Bet, više od igre. Znamo da ti treba telefon sa moćnom kamerom.
Zato ti MTS donosi prolećnu promociju za najlepše osmehe, opušteno druženje, zalaske i nezaboravne izlaske. Za avanture koje lako pretvoriš u uspomene, pronađi svoj novi telefon u mreži broj 1. MTS, tvoj svet. Postanite i vi deo najmasovnijeg i najlepšeg takmičenja za mlade u regionu. Plazma, sportske igre mladih, pozivaju vas da se prijavite za 11. sezonu igara putem sajta igremladih.rs. Čekamo vas jer... Zakorači u Admiral Bet Koloseum, pogodi najveću kvotu i svake nedelje osvoji. VIP karte za meč Srbija-Engleska, letovanje u Turskoj, Quad, iPhone 15 Pro, PlayStation i druge vredne nagrade. Priključi se borbi i postani gladijator. Admiral Bet, više od igre. Ponovo smo u studiju, vi pratite emisiju kao nekada, dobro poznata lica sa nama. Eto, došli smo i do ovog momenta u domaćem fudbalu, aktuelni trenutak, Vojvodina u finalu Kupa Srbije. Kako diše Novi Sad? Da li se odbrojavaju dani do finala? Sporo. Sporo koji sve, da. Pa dobro, 21. ako sve ostane kako je, jel da sad? Već je pomeran termin, bio je 23. termin i sad je 21. termin. Da li je Loznica zaista neutralan teren? Da li je Loznica neutralan teren, pošto tamo svi navijaju za Zvezdu. Ali, biće dobro, eto, Malajac nam je rekao koji prodaje semenke da će biti 3-2 za Vojvodinu, tako da se, eto, nadamo. Neko ko je merodavan gledao je hiljade i hiljade utakmica. Hiljade, on je tu, ako neko zna, on zna. Prošli put kad je bio to finale kupa, smo napravili onu epizodu, ali smo snimili mesec dana ranije. I napravili smo kao pismo da kao... Ucena. Tako, bila je ucena. Tvarkov je ocenio Jagodinicu. I tačan rezultat smo pogodili. 2-0. Da, 2-0, da. I predali smo to pismo Vojvodini i to pismo oni čuvaju. Stoji tamo kod njih. Da, ali ovaj... Dobro, i dočekali su nas onda na stadionu, sećaš? Da, da, posle. Mi smo došli se... Ali Jagodinci nisu dobro odreagovali. Mi smo došli, oni igrali su neku utakmicu Jagodine. Pa smo išli kao da im vratimo žirafu, doneli smo malu plišanu, ali nisu primili. Kako se završila ta... Tako, pogodili smo taj rezultat. Pogodili smo u Jagodini sa malom žirafom. Ba nije u Jagodini, u Novom Sadu su igrali i mi da odanesemo kao žirafu, da ispadne fazon, ali nije bilo smešno. Vojvodina koja iza sebe ima odličan prelazni rok, zimski, trebalo je malo vremena da se to ekipa posloži, idu uzlaznom putanjom sa gospodinom Bandovićem kao šefom stručnog štaba i deluje bar onako nama sa strane koji smo u medijima da Novi Sad ponovo sa velikom pažnjom prati dešavanja na Karađorđu. Tu je i gospodin Mandarić koji je u upravi kluba također. Legenda. Da. Pa u poslednje vreme da. Da, bio ovo je dosta duga pauza. Da se ništa nije dešavalo. Ali... Ali isto, prošli pred kraj nekako, da kasno palimo. Daj mi tvoje vode. Oni su pred kraj upalili prošle sezone do pred kraj. I onda su pred kraj baš krenuli onako da guraju. I isto tako i ove sezone. Sad vidjet ćemo šta će biti do kraja. Šta bi Evropa značila za Novi Sad? Evropa mnogo znači za Novi Sad. Da, da. Znači, to je tačka, kraj, početak, priče i kraj. To je poslednji put kad je bilo, u stvari, kad se igralo, kad smo išli u Češku sa njima. Ne, ne, igrali su oni sad, ali su ispali odmah prugu. Da, nego kažem onda koliko je to značilo, bio pun stadion, dolazili su ljudi, znači ono... Dođe mnogo više ljudi. Čekaj, zamisli sada ti da smo bili mesto TSC, da je izvučen West Ham, da dolazi West Ham u Novi Sad. Da, bilo bi. To je onako. Ali mislim, ja sam išao da gledam TSC West Ham u Topolu. Fantastično. Ali znači za Novi Sad Evropa. I mislim da, ako ništa, zbog grada tog moraju da nam to obezbede. Eto, pomenuli ste i TSC. Da li se rađa novi rivalitet TSC Vojvodina u poslednjih nekoliko godina? Polako, iz utakmice u utakmicu je sve onako isprećenije. Jednom i u drugom gradu. Da, vodi se kao veliki vojvođanski derbi. Podsjetit ću ja vas da je bio i derbi Vojvodine Novi Sad, kada je Novi Sad, to je svoje vremeno na Detelineri, pa onda jedno vreme je bila jaka Inđija, pa onda jedno vreme Hajduk Kula, pa onda Zrenjanin Proleter, pa onda
To su bili neki... Spartak je bio neki. Spartak, gore, Subotica. Tako da uvijek je bio neki taj vojvođanski derbi. Sad, bitno je da ima što više tih centara fudbalskih, što je govorio. Pa Ilija Dukić, Ilija Dukić i Branko Borota. I da male sredine dobiju živnu i dobiju svoje predstavnike. Jer tako se dobija na popularizaciji tog fudbala. Da li ste vi koji ste u kontaktu sa ljudima svakodnevno i na ulici možda i primetili da je sve više dece koje to igraju fudbal nakon nekoliko godina kada toga baš i nije bilo često i na ulici i u školskim dvorištima i po terenima? Ja ne mogu sad zbog sopstvene dece, to je sina. Zato vas i pitan, kako vama deluje sa te tačke? Pa meni deluje da igraju i dalje najviše fudbal. Moj Pavle, pogotovo dok je bio manji, on trenira basket, voli basket, ali je od 10 puta što je išao kao klinac na basket, 7 puta igra fudbal. Mislim da je fudbal nezamenljiv. U tom smislu je fudbal i najdemokratičniji. Pazi, ne treba ti puno, ne treba ti ni prava lopta na kraju krajeva. Treba ti ono livada i šta, ne moraš da budeš ni visok 2 metra. Možda budeš bucko koji je ono dobar na golu ili... Razumeš, nekako je najviše inkluzivan. Pogotovo u tom nekom uzrastu. Znači, ne treba ti za koš, ti treba konstrukcija neka, beton. Fudbal je stvarno tu, ono, po meni to je najlepše od svih u smislu, najlepša stvar u fudbalu, što je to možda imao si, ne znam, tog Runija koji je bio, ovaj naš Žigić koji je preko 2 metra. Krauča isto. Krauča, razumiješ? To je u nijednom drugom sportu, to nema. Znači, sad je to... Ja mislim da i dalje to 10 praznih. Futbal pa 5-6 praznih mjesta. Dobro, basket je blizu kod nas u Srbiji, mislim. Ali nije, ja ti kažem, možda je najbliži drugi. Što je čudno, recimo, da u Engleskoj nema basketa. To je nevjerovatno. Nema koš. Šta smo brojali? Ima čak. Pa danas smo ga brojali. Ima između zgrada, ali slabo. Nema nikog, nikad. Ali što je zanimljivo, evo sada igra Voša finale kupa, a s druge strane i košarkaški... Tim je izgubio KK Vojvodina igra finale sa Spartakom za ulazak u ABA 1. Tako da će i to biti mnogo zanimljivo ako se, doduše, izgubili su prvu sa jednim razlikom, tako da može da mogu da se vrate sad u Subotici. Ali to će biti zanimljivo jer će početi da dolaze timovi iz ABA 1 koji su ono mnogo, mnogo zanimljivi. Tako da mislim da će i taj deo sportski oko Karađorđeva, pored odmah na Spensu, isto tako da živne i da bude mnogo zanimljivije. Ovdje je bilo 6000 ljudi, ja to nisam vidio 15 godina, nisam vidio u velikoj sali da ima toliko ljudi. Koliko vi često, eto, i kroz fudbal i kroz košarku i kroz druge sportove pronalazite inspiraciju za rad, recimo posle neke utakmice, da li je možda Liga šampiona kod kuće ste gledali pa pomislite šta bi rekao, ne znam, Branko Borota, ili ako napravimo paralelu sa državnim poslom, često pominjate radničke sportske igre. Da li se možda dogodi da posle nekog evropskog prvenstva svetskog dođe onako inspiracija za skeč, za epizodu? Pa da, kako ne, kako ne. Ja sam namjerno pisao zadnje da sam nešto da mogu da se setim. Sad mi je palo na pamet. O Leicester kad je uzeo titulu. To sam baš pratio tu sezonu i mislim da je to zadnji put da je neki mali klub tako uzeo titulu. Evo ga, vraća se. Sad će ući da ušao. Ipswich se isto najprej istreće u drugu, iz druge sada u Premier ligu. Ne, to je vidi. Za taj Ipswich mislim ono nevjerovatno. Ali gledam neki dan Ed Sheeran s njima tamo u slačionici svira i ovo. Mislim, što? Pa on je za Ipswich, Traktor Boysi, koji je vrlo zeznuta ekipa. Vrlo zeznuta ekipa. Sa velikim Z, da. Da. Ali imali smo tih epizoda za Pixija, pa za svjetsko prvenstvo. Pixi iz Vilova, da. Imali smo ove basket 3 na 3. Pixi si zahvalio, Pixi je gledao tu epizodu, Dragan Stojković, Pixi, mislim. Posla je adresa. Legenda kakav je... Ako se ne varam, samo dva velika napadača su bili. Samo dva velika napadača. Pixi i mali Pixi. Njega zvali mali, mene zvali Pixi. I on je gledao i on je čak nama poslao neku vrstu zahvale. To je tako da ga pozdravljam ovim putem i kapu dole skidam. Da ne zaboravimo i Slavišu Jokanovića, isto kao velikog prijatelja. Mislim da nije dovoljno ni sad i po vremena da pričamo. Slaviša Jokanović je isto specijalna... Pa pravi novosadski momak. Detelinarac. Kad se pomene njegovo ime u Engleskoj,
Sa koliko doze poštovanja? Ja sam bio tamo kad je... Sa koliko doze poštovanja, običan Englez negde govorio. Ja sam bio tamo kad je izbacio Aston Villa. Bio je prestolonaslednik gore i na Wembley. Naš prestolon, na njih. Ne. Naš Kraljević. On je neko ko je zaista, mislim, u Fulamu bio Beatles. Pa ne, neverovatne stvari je napravio, mislim, i Englezi su, Englezi pamte sve pa da. Što smo videli. Da, to je. Po onim njihovi, neću ni zaboraviti. Ja sam mu doneo jedan poklon, znači izašao je specijalna edicija povodom ne znam koliko godina od postojanja Fulama, izašao je Monopol. Fulham Monopol, ali zvanično izdanje onog Monopola, kao za onaj brka i ono. Pa Monopol. Znaš da bi mi rekao ono. Mora onaj. Da. I one tri najskuplje. Aha. Dve, jedna, jedna. Što je kod nas? Što je kod nas ljubičasto. Ali šta je bilo? A ima više u Jugoslaviji. Bledska, ta. To, te tri Bledi, najskuplje Boki, su Slaviša Jokanović. Stvarno? Pa da. Rekao, evo ovo da vidi malo, da čuvaš, da pokazuješ masi. Inače je Ženevsko jezero to stalo. Ženevsko jezero, da, je bilo to, ulica Ženevsko jezero i tako da. Polako se bližimo kraju, ono što bih vas pitao, eto šta publika koja prati i državni posao i TV sport može da očekuje u narednim mesecima finiš sezone, rekao bih. Ja ću vam reći da recimo evo, mogu da pogledaju jednu fantastičnu epizodu o gradu Leeds. Pozivam ovim putem i treće poluvreme u restoranu epizode o gradu Leeds stadiona. Da. Koja je u kojem smo snimili najstariju železnicu koja još radi na paru. Doduše zamalo nismo preskakali ogradu, ali dobro. Da, pustila nas ona žena na kraju. A jedva smo dozvali. Tu je sniman možda je najbolji crtani ikada. Tomas Parr na lokomotiva. I o klubu Leeds. Između ostalog. Dobro, ima dosta pesme u toj epizodi. To je obavezno da pogledajte. Da. I to je, da, sad do kraja maja, ja mislim da će ići još... Da, taj ceo putopis dole do Mure. Da, to obavezno se pregleda vrhunski. Od Midland, od severa to the shiny sea, preko Midlandsa. I za kraj da vas pitam... I ko ide u Englesku da obavezno ode u Brighton? Kod Rusa. I da vas pitam, za sam kraj, eto, pomenuli smo više puta finale Kupa, Vojvodina Crvena zvezda, vaša prognoza 3-2. Možda se crveno-bele sigurno. Za crveno-bele sigurno, samo s koje strane da vidimo. Prošli put je pogođen tačan rezultat. Evo može neko ko ima mogućnosti da ode sa 100 dinara. Da proveri. Ne, pazi, 3-2 je sigurno. Rekao mi je čovek, znači nema šta vi da razmišljate. To ne, mislim, igraju pro forme samo. Zbog loznice. Ne znam što da vam kažem, bilo mi je veliko zadovoljstvo. Nadam se gledalcima koji nas prate. Želim vam puno sreće i još puno godina da nastavite u ovakvom ritmu i da uveseljavate sve ljude u regionu. I zaista još jedan put velika mi je bila čast i hvala vam što ste bili danas gosti Rene Sporta. Hvala puno. Hvala na ručak, nedeljni ručak. I nakon naravno emisije treće poluvreme, ali to neće biti pred kamerama. Poštovani gledalci, ostanite uz kanale Rene Sport i uživajte u najboljem sportskom sadržaju u regionu. Prijatno. Ovaj program je sadržao plasiranje robe.